Pozdrav svima! Ako vodite uredan i dobro organizovan život, veoma vam je bitno kako izgledate, a imate poteškoća da sve postignete. U nastavku vam predstavljam super heroja koji može da zablista i u vašem domu. Osmočasovno radno vreme, porodične, roditeljske obaveze, željeno vreme za sport, neophodno vreme za opuštanje itd. itd. Sve to treba da se postigne, a da izgledamo lepi, sveži i nasmejani. Kako? Evo odgovora na naša pitanja. Ovo je super heroj koji nam olakšava jednu obavezu, skraćuje vreme i daje perfektne rezultate. Rolman, mašina za peglanje veša. Sa Rolman mašinom za peglanje veša snage od 2400 vati možete uspešno peglati tkanine svih materijala i dužina. Od sintetike do lana, od peškira do zavesa koje su uglavnom veoma zahtevne za peglanje. Radna temperatura ide do 185 stepeni, dok je maksimalna temperatura 205 stepeni i ograničena je pomoću dva sigurnosna termoprekidača. Veoma je bitno da vam napomenem da su zone zagrevanja raspoređene celom dužinom peglača, čija dužina iznosi 800 mm. Zbog dve zone grejača možete birati da li ćete uključiti samo levu, desnu ili celu dužinu peglača, što omogućava uštedu električne energije. Peglanjem Rolman mašinom štedite u proseku 6 puta više vremena nego peglanjem ručnom peglom. Izuzetno bitan podatak je da sklopljena mašina zauzima veoma malo prostora za skladištenje, koliko i prosečna podna lampa ili noćni stolčić. Ovaj futuristički artikal se proizvodi u Srbiji i zaista možemo biti ponosni na činjenicu da po izradi, idejnim rešenjima i funkcionisanju ide u korak sa svetskim standardima. Rolman vam nudi brzo, lako i udobno peglanje. Sedite, opustite se i uživajte u umetnosti peglanja. Tehnomanija vam nudi mogućnost kupovine na 24 rate bez učešća i kamate. Na vama je samo da posetite sajt tehnomanija.rs i poručite ovaj fenomenalni proizvod koji će vam olakšati život. Prijetno!